never been afraid of the highest heights, or afraid of flying. I've never been afraid of the wildest fights, not afraid of dying. But now I'm off this ride, 'cause you're scaring me, and I don't like where we're going. Ćao svima, dobrodošli u drugu epizodu mini igara na Mineplexu. Danas ćemo igrati Ship Questa, sa nama je moj brat koji je trenutno sa nama na Skype-u. Ćao. Ćao Igra ponovo. počinje za 10 sekundi. Uzeo sam Inače, moj prvi kit, besplatan je. u crvenom timu smo. Nadamo se pobjedi. Nećemo kao prvu mini igru. Dobra, nije loša mapa. Kako mi se sviđa ovo što smo u pečurci smo, baš ekstra. A, da. Ja idem po ovcu. Ja ih bijem. Uzeo sam, ne nisam uzeo ništa. Bežte, beži, hoću, čekaj. Upravo sam ubio nekoliko njih, dvojicu. Ja ne mogu da uzem ovcu, evo ga, imam jednu ovcu. Ja sam uzeo jednu. Ja sam se vratio, imamo jednu ovcu. Evo sam ja s ovcom. Idem ja da kradem od plavih. Imamo dve, ja ću da stražarim. Važi, ja ću da idem po ovce. Dolazi jedan plavi i prže. Ja igram na teksturi Huahvi. Ne znam Mati na kojom je igra. Ja igram na Nugato Victorial. Ajde, uzmi sve ovce. A ne, napali me dvojica plavi, uzet će sve ovce. Uzeo je obe ovce, vrati se brže. Evo trčim, ja imam jednu ovcu i sad imam drugu ovcu. On je uzeo dve. Ajde, si se sponovao. Nisam mogu, dvojica su me napali. Si se sponovao. Jesam, dolazim kod plavih. Ili da stražarim, ne znam šta da radim. Dolazi kod plavih da ih ubijemo. Ne, lag. Dve sam uzeo. Video sam te, evo spasio sam te. Spustio sam ove, imamo 4, idemo po pobedu. Imam ja još jednu. Peta. Dolazi. Pazi, Dolazi zeleni. jedna se zabagovala. Lag, Udri ga, ja imam jedno srce. Tako je. Lago je server. Ne, ubili su me. Pazi na ovcu, idi uzmi ovcu. Evo ga, sponovat ću se sada. Kako mi je ovce? 4 može. Plavi pokušava da nam ukrade. Udri. Moja ovca, jes. Imamo 5 ovca. 5. Super, idemo po pobedu napokon. Sad će nova ovca da pada. Ti uzima, ja ću da ih Idem ja u plavu. Po plavu ovcu čas. A niko ne stražari naše. Moram da se vratim. Idem da uzmemo zeleni. Da li ovce mogu da se ubiju? Mogu. Ako neko pokuša da ti uzme ovce. Imamo 6. Ja imam jednu. Dolazi. Ne, nemam ni jednu. Plavi je uzeo dve. Znam, ja imam 0 ovce. Dođi, udri tog plavog. A, isfailao sam. Yes. Uzmi ovce, uzmi. Uzeo sam, Beži, 7. Sad ćemo 9. Yes. Ubio sam još jednog. Ovo je Evo ga, pobjeda 10 čista. ovca. Hoćemo još jednu Ovo posle. bi trebalo da pobedimo. Jedemo zeleni da krademo. Ostalo je još 2 Ja minuta. sam lopov. Mikrofon ti je nešto ubagovao. Šta se radi? Ajde, dolazi kod zelenih, pokrao sam im sve ovce. Gotovo, mi imamo 10 svi po 0. Ne, ubili me. Neće da me uzmi. Ubili me. Uzmi ovce. Krenuli su u zeleni tim. Ja sam ih obojicu ubio. Kreni po ovce koje su zelene, vidiš ih. Ne znam gdje su. Jedno su krenuli su prema tamo. Evo vidim, ali dolaze. Nisam Neko je uspio, poslao mrtav poruku na sam. Skype-u, morao neko sada mi šalje poruke. Nisam uspio. Inače, napokon ćemo pobediti. Ipak drugi dio. Opa! Ovce, 12 komada. Idem ja da uzem i ove poslednje 2. Dođi bre vamo, crkni, umri. Imam 2 ovce. Pukli su, svako ima po 0 ovca. Ja sam doveo još 2, poslednje. Mi imamo sve ovce. 15 ovca. We are pro.
Sve Probali ovdje, smo. ja ih ubijam trojicu. Ja samo dovodim ovce, samo ovce dovodim. Evo, 16 ovce. Trojica me napadnu, ja ih ubijem. Idemo 16 ovaca. Opa, dođi vamo, dođi. Čisto da. Opa, ubio sam. Ej, ja imam da skočim duplo. Ne, ja sam uz ovcu. Beži. Neko me nosi. Nisam znao da to može. Stvarno, dođi da te probam. Gledaj. Nosi me i odbacuje me. Dođi ja da probam, i mene neko tako odbacio. Ajde. Ne mogu. Kako on može? A ja tebe mogu. Ko? Ja ću uzeti ovcu. Uzeo sam nje, ovaj lik mislio da je uzeo i pošto da beži. Imat ćemo 20 ovdje, ne, još 10 sekundi, 5, 4, GG. GG. Idemo. Dobra pobjeda. I odjavit ćemo polako epizodu. Okej, samo da uđemo u lobby. Ma nema veze, odjavit ćemo i ovako. Može. Hvala što ste gledali. Ako vam se klip video, šerujte, subscribeujte i koment. I bacite neki koment i vidimo se u sljedećoj. Ćao.